Jovan Dučić, Trenuci. Ta ljubav bez cilja i bez sutra dana, zla sestra večnosti u besu sveg hitnog, nosi znak najveće kobi što je znana, sav užas prolaznog i bol neumitnog. Taj svemir naslikan na valu što bega, sav pokret prostora u treptaju lista. Ljubav je bez sutra večnija od svega, jer i posle smrti još je uvek ista. Ta ljubav što umre u naponu vrelu, mač skrhan na samim vrhovima tvrđa, ima pobedničku gordost na svom čelu, jer umre u sjaju pre nego zarđa. Ona prođe dušom kao iz daleka, zalutale ptice u svetlosti maja. U pesmi su njinoj glasi drugih reka i na krilima im sunce drugog kraja. I ona nestaje pre vesele žetve, uvek neuvela u svemu što vene, bez svoga zaveta i bez svoje kletve, u lepoti reči jednom izrečene.